Ćao, živo svima. Bila je ovo narodna poslanica ekološkog ustanka Danijela Nestorović. Pre svega da se zahvalim gospodinu Darku Božiću i svima vama. I svi znamo zašto smo se ovde skupili. To i piše u ovom dogovoru za pobedu. Šta god da piše bilo gde i šta god da mi govorimo, ja mislim da smo sve rekli. Šta muči Piroćanca, šta muči Staroplaninca, šta muči bilo kog građanina Srbije. Muči ga mnogo toga, ali mislite pre svega jedna reč, ona se zove nepravda. I drago mi je što je ovde opet Pirot tu. To je grad većine od nas ovde. Vetrovi promena u ovoj zemlji počeli su da duvaju sa Stare planine pre 6 godina, kad su ova ekipa investitora se nameračila da nas ostaje bez vode. I sad kako doživljava ko politiku, ja ću vam reći iskreno kako ja doživljavam. Isto kao i gore u Toplom Dolu, u Rakiti, u Dojkincima, na Rudinskoj reci, isto kao i svuda po Srbiji, na Revi, na deponijama, na svim mestima gde neko misli da možda dođe da otme nekom nešto. Samo zato što je iza njega Aleksandar Vučić, Zorana Mihajlović, Đedović, Goran Vesić, samo zato što ima moć i vlast, možda ti otme vodu, da ti zatruje vazduh, možda dobiješ otkaz ako se bilo ko pobuni protiv njega. Dakle, nepravda je ključna reč koju muči ovde sve nas. I svoj posao političara ne vidim drugačije od onog što sam radio i ovde zajedno s Nensi, sa Panićem, sa Jonićem, sa svima ovde, koji ima mnogo ljudi koji su ovde bili, što smo se vrtali ovde gore po planinama, po šumama, po protestima. I drago mi je što se taj vetar pobune proširio svuda po Srbiji. I drago mi je što je to bila Stara planina i što smo ostali čisti ko ona voda gore ispod Midžora što izvire. I to je ono što treba bude zadatak svih nas. Ljudi su različiti ovde. I ovde nije problem čistiti životnu sredinu, nego očistiti ljude od ovog svog, ajde kažem, besa, sujete i svega onog što se nakupilo u ljudima za ovih 10 godina, boga mi i ranije. I svako ko hoće da se bavi ili aktivizuje politikom, želi da se čuje, želi da se nešto pita, želi da se pojavi ovde pred kamerama, želi da bude narodni poslanik, odbornik i tako dalje. I tu dolazi do problema. Da ja skratim priču, sa Darkom sam zato što nije kalkulisao kada je bio u pitanju njegov status, pre svega životni, jer je dao čovjek otkaz zato što neće da trpi nekog novog direktora Vasićevog, neće da trpi, neće da ćuti. I pobuna je također ključna reč, mala, velika. Da li bilo malo ljudi na ulici, u nekom protestu ili mnogo ljudi, mnogo, bitno je da se ljudi ohrabre, da prestanu da trpe i da budu slobodni ljudi u svoje zemlje, ne robovi Aleksandra Vučića ili bilo koga ko će da dođe na vlast. Nije normalno ovo što se radi. Šta ćemo mi dalje da radimo? Nastavit ćemo ono što smo i dalje radili i što i radimo i u Skupštini, koja je dobila prvi put aktivizam, čist aktivizam sa Stare planine ušao u Skupštinu. I pitali su me često kako ćeš ti Ćuto se prilagodiš tamo ovima. Jer su oni pitali kako će se oni prilagode nama. Dakle, nas čekaju ovde izbori i ekološki ustanak nije politička stranka koja pošto poto traži da se formiraju nekakvi odbori po Srbiji i nismo od onih koji idu i bacaju mreže da bi hvatali ljude, da bi rekli eto imamo odbore svuda po Srbiji. Kakvi su nam odnosi, takvi će nam i rezultati biti. A odnosi nam moraju biti čisti, da li se slažemo ili ne, oko ovoga ćemo se složiti. I šta radimo konkretno da bi se ovo sprovelo, to će zavisiti od naših odnosa. Drago mi je što je Darko, koga zna ceo Pirot, i za Glas Pirota, oko koga se okupilo gomila ljudi, zato što znaju šta su radili i da je to potpuno jedna zdrava, iskrena priča, neko ko se uhvatio u ovo, a nije lako ući u politiku, nije ni meni dan danas baš sve jedno da trpim sve i svašta, ali niko nas nije ni tero da ulazimo u ovo. Dakle, drago mi je što je Darko pozvao ekološki ustanak da
s idejom da idemo da ovo teramo dalje. I nismo sami ovde, i u Pirotu i nigde. Ovde ima još ljudi koji žele da učestvuju u političkom životu, da idu na izbore. I kogod da je tu, na bilo kojoj strani, i čija god da je kakva politika, ideologija, da li su levi ili desni, ja to vidim kao jedno, jer jedino tako možda se smeni i Vasić i Vučić. I često nije problem Vučić, nego smo problem mi, kažem, u našim odnosima, jer svako hoće da bude bitan, svako hoće da nosi listu. I sad treba se dogovoriti sa ovim ljudima koji su tu, neke znamo od ranije i bili smo u kontaktu normalno, svi se znaju sa svima. Kako to spojiti da bude jedna lista, ako je to moguće, ajde uradimo sve što je do nas, da se zberemo na jednu listu koja bi mogla se zove Pirot protiv nasilja. I te muke muče isto opoziciju u Beogradu i svuda u Srbiji. I tamo nije lako skupiti ljudi, jer onaj ko uspe da skupi dvoje, troje ljudi da budu zajedno, se ne posvađaju posle pola sata, njemu treba podignu spomenik. I tako da ja predlažem da sledeći put, mi ćemo naravno već razgovaramo i sa drugim kolegama iz opozicije i raznih pokreta, da promo da uradimo to. Jer jedno tako možemo oboriti ovu vlast. Ako se to opet ne desi, to neće zavisiti, kažem, ni od Vasića, nego od nas. Ova grupa ljudi će učiniti sve da nađe zajednički dogovor sa ostalima i da to bude jedna lista. Ako se to ne bude dogodilo, niko neće terati na silu da ako negde ne želi i tako dalje. Mi ćemo ovdje gurati sami i na kraju kraja mnogo je bitnije šta mi radimo nego ono o čemu pričamo. Dakle, ne reči nego dela, ovdje nas čekaju isti problemi kao i pre 10 godina, oni se samo nagomilavaju, ovdje ima mnogo gladnih, ovdje ima mnogo zlostavljenih, ovdje su se i dalje nameračili gore da grade rudnike. Ko zna šta će da im padne na pamet, napipali su sve što je ispod zemlje. Oni neće odustati od naših reka. Ovdje ima ljudi, mnogo ljudi kojima treba pomoć, stari ljudi. Ovdje ima mnogo dece kojima treba obezbediti i udžbenike i sve što treba za školu. S druge strane, ovi koji rade tu, pogledajte samo šta voze. Evo, bili smo pre nekoliko meseci u selu Mazgoš više puta i rekao je Sergej Ivanov, našao je jednu opštinu u Švajcarskoj, mislim da nije ni mala, sad sam zaboravio koji je grad u pitanju, i video kako izgleda njihov vozni park i kako izgleda vozni park predsednika opštine Dimitrova, Vladice Dimitrova. I onda vidiš da je to, da oni voze skuplja i besnija kola nego jedan švajcarski predsednik opštine. Zato smo se mi skupili ovde. To boli svakog ovde i Piroćanca i svakog običnog čoveka, normalnog čoveka u Srbiji, ta nepravda da neko sebi zgrće pare, a narod nema šta da jede. Pritom ti uništavaju vazduh, vodu i zemlju, postupaju s tobom kao da si rob, moraš da ćutiš, da ti preti otkaz. Dakle, ima ovde hrane, ima ovde posla za sve. Ovi ljudi ovde su, evo Darko i ta njegova ekipa su budućnost Pirota. Mi smo već matori, što se mene, ne govorim za Danijelu, govorim za sebe. Što se mene tiče, ja dok mrdam, ja ću da se trudim da se konačno ovde desi, da se počnemo normalno da živimo. Ovde u najlepšem mestu na svetu, meni je to ovo ovde najlepše mesto na svetu. Svako je svoje. Tako da ne pričam ja puno, uskoro ćemo napraviti konkretan plan, vidjet ćete nas na ulicama, vidjet ćete nas po selima Stare planine, vidjet ćete nas u svojim kućama, obilazit ćemo sve da ljudi shvate da postoji neko ko im želi dobro, a neko u njima vidi nekakvu biračku mašinu, biračko telo, pojavljuje se jednom u dve godine, tri godine po selima gore, ljudima dele šećer i kafu da bi glasali za njih, krpe im rupe, jedan pet godina, sve to ono što smo gledali, ne zadnjih 10 godina, zadnjih 30 godina, vreme da se s tim prekine i na nama je da li ćemo, kažem, da se borimo kako znamo i imamo da živimo kao slobodni ljudi u svojoj zemlji, od svoje zemlje. Uskoro će grad Pirot i građani Pirota, a i Vasić imati prilike da vidi sve svoje ugovore koje je potpisao grad Pirot, kako sa javnim preduzećima, tako i sa privatnim firmama i sadruženjima, da pokažeš ti Vasiću, a to važi i za Vučićeve, sad pričamo ovde o Pirotu, sve što si potpisao, sve ugovore na sto. Imaćete priliku da vidite to, svi, a i građani Pirota, pa će onda imati također priliku da vidi kako izgleda pravna država, one koje je potpisivao takve ugovore, da li su male hidroelektrane ili nekakvi štetni ugovori gde se bukvalno kralo. Imaće priliku posle ovih izbora da vidi kako izgleda pravna država, dakle morat će da odgovara svako za sve što je radio. To je ono što se nije desilo 30 godina u ovoj zemlji. Da li je ikada u ovoj zemlji
zadnjih 30 godina neko odgovarao za pljačku. Nikad niko. E pa dolazi vreme kad će morati da se odgovara za sve što su radili, lepo da otvore svu dokumentaciju, sve ugovore, da vidimo da li je to po zakonu, ako je po zakonu sve u redu, ako nije po zakonu, na sud, pa koliko dobiješ, dobiješ. Mnogi će imati priliku da se šetaju po zatvorskim krugovima. To je ideja da se ne desi ponovo kao posle 5. oktobra, pola njih, jednoga kod Vučića, nakrali se, ne znaju šta će s parama, i opet se delovni u neku vlast, ne važi zakon ni za koga, osim za građane. U ovom trenutku ovde protiv građana Pirota se sigurno još uvek vodi na desetine postupaka, samo zato što su bili gore po topli do, po rakitu. Protiv nas se vodi gomila postupaka. Zašto? Su branili svoje reke, a za njih to ne važi. Dakle, za to se mi borimo. Vrlo je prosto, a za to će biti potrebno mnogo hrabrosti, jer oni neće baš biti mnogo blagonakloni prema svakom ko im preti da ih smeni s vlasti. Branit će to oni po svaku cenu i ove izbore će biti vrlo gadni u tom smislu.